povodom jubileja 170 godina vojne veterinarske službe, pripadnici službe i gosti spremni za proslavu. Bože, brate, ti što spase. Želim da se zahvalim i svim ljudima koji u, da kažem, ovoj veoma važnoj delatnosti za nas rade na ozbiljnom angažovanju u prethodnom periodu, na ogromnom radu, ne samo na onom koji sam ja imao priliku da vidim u poslednjih godinu dana kao ministar odbrane, nego u svim ovim godinama i decenijama unazad. I ja vam želim da trajete, zato što to treba našoj zemlji, zato što treba našoj vojsci i zato što to treba našem narodu. U veterinarskoj službi nikad nije bilo lako za rad, ali se uvek išlo napred. Zbog toga mi danas na probleme u radu ne gledamo kao na prepreke koje nije moguće rešiti i koje će zaustaviti naš razvoj, već ih posmatramo kao izazove čije savlađivanje vodi napretku i dobrobiti naše otadžbine. Zaduženi i obavezani slavom naših uvaženih kolega, junaka, u prethodnih 170 godina, imamo obavezu da i dalje gledamo daleko u prošlost, da bismo što dalje i bolje videli i predvideli budućnost. Dekanu Fakulteta veterinarske medicine Univerziteta u Beogradu i ujedno predsedniku Srpskog veterinarskog društva, profesoru doktoru Miloradu Mariloviću. Institutu za higijenu i tehnologiju mesa. I predstavniku Uprave za veterinu.